Prijatelji udruženja su svojim članovima omogućili sajamske popuste tokom cele godine. I dragi ljubitelji kanala i poštovani gledalci, dobrodošli u video u kojem ćemo da premijerno predstavimo AK550 Premium i da vidimo kakvi su oni prvi utisci u vožnji. Model koji predstavlja 50 godina od osnivanja Hondine fabrike na Tajvanu, odakle je sve počelo, Anniversary Kymco predstavlja AK550 Premium. Potrebno mi je malo vremena da skapiram gde sam, šta radim i šta vozim. Unapređen dizajn, više opreme i elektronike, bezbednije kočenje, štelujući zadnji amortizeri, samo su neki od brojnih unapređenja koje je falila kupcima od 2017. godine. Srce modela čini agregat sa 2 cilindra i 8 ventila, zapremine 550 kubika koji generiše 51 konjsku snagu i obrtni moment od 52 Nm. Miloše, pre svega hvala ti na vremenu. Pratilac si našeg kanala. Jesam, mogu reći da jesam, da, i onako izuzetno poštujem tvoj rad i trud. Mnogo ti hvala. Sad si deo njega, tako da na obostrano zadovoljstvo. Tako je, da. Miloše, o čemu se ovde radi? Šta je zapravo AK550 Premium? Šta je na njemu drugačije što ga izdvaja od onoga što smo imali prilike da vidimo ranijih godina? Pa rekao bih da je svakako nešto što su kupci najviše zamerali starom motociklu. Dodata elektronika, kao što je električan podesivi vizir, tempomat, znači sve neke stvari koje bi jedan premium skuter ipak trebao da ima. Sada možemo reći da je kompletiran. On se promoviše kao cruiser, kao skuter koji je pravljen i za daleke puteve. Šta ga to čini jednim cruiserom ako to do sadašnji modeli, da kažem, nisu bili promovisani na taj način? Pa svakako mislim zato što je bolje opremljen za daleka putovanja. Znači, pored, eto, rekli smo već, ima tempomat, veliki prostor za sedenje, takođe dobar prostor za suvozača, amortizeri su sasvim korektni, čvrst je, stabilan je, mnogo se lepo ponaša u krivinama i ono što su dodali u odnosu na svog prethodnika, to su Brembo kočnice koje imaju prethodni, međutim ovaj sada ima Intelligent ABS sistem, što znači da pomaže vozaču čak i u krivinama. Ono što svako ovaj motocikl, cruiser kako ste rekli, ističe u odnosu na konkurenciju, to je raspored težine koji je i ovoga puta 50-50 napred-nazad, 50-50 levo i desno, što je, ajde da kažemo, daje neku sigurnost i stabilnost vozaču i olakšava vožnju time da se njegova težina koja je velika zaista ne osjeti u vožnji. Koja je budućnost AK550, generalno cele serije AK, jer se već šuška da će neki malo jači model da izađe naredne godine? Da, za 2025. mislim, nisam siguran da će stići na tržište Evrope, ali početak 2026. bi sigurno trebalo da bude tu. Ono što kupci su tražili, to je više snage i stiže nam novi agregat sa 575 kubika i nešto više konjskih snaga nego skuter na kome trenutno sedite. On ima ovu nudu, jel tako, nudu navigaciju. Šta to tačno znači? Jer to nije neka navigacija koju ima svaki model. Po čemu se ona izdvaja? Pa razlikuje se po tome što je Kymco razvio, da kažemo, svoj softver. Znači ne koristi screen mirroring varijantu kao većina brendova, nego su razvili svoj softver koji koristi sopstvenu navigaciju. Ono što kupci u Srbiji mogu da dobiju, to je prve 3 godine potpuno besplatno mapu Srbije. Posle toga se plaća 8 eura svaka naredna godina i svaka druga država se doplaćuje 8 eura. Ono što je ističe i razlikuje od ostalih navigacija, to je svakako
što vam pomaže time što recimo na primjer broji sekunde koliko imate do krivine prema tome kojom se brzinom krećete i u mnogome olakšava vozačima ako dolaze na neku naglu krivinu, lakat krivinu, da ne ulaze velikom brzinom. Ono što takođe nudi, to je vremenska prognoza i kada se poveže sa telefonom, jednostavno vi niste u mogućnosti da primate pozive. Znači, telefon vas neće ometati u vožnji, nego tek kada stanete, zaustavite se na semaforu, naplatnoj rampi ili ispred kuće, kafića, nebitno, on će vam ispred sebe pokazati propuštene pozive i poruke koje ste dobili u toku vožnje. Kako se ne bi skretala pažnja vozača na ovo što se Tako dešava. je, da biste bili samo koncentrisani na vašu vožnju. Odlično, odlično. Ti si imao prilike da voziš i prethodne AK modele. Jesam, da. Dugo sam bio, da kažem, ponosni vlasnik starog AK 550 modela, vozio sam ga 2,5 godine. Prešao sam, da kažem, lepu kilometražu od 35.000 km, što mislim da za taj period je onako, možete reći da sam se nauživao i da sam se lepo naputovao sa tim motorom. Imao si priliku takođe da voziš i ovaj. Jesam, da. Imao sam, do duše, nemam ga još uvijek u vlasništvu, mislim da ćemo tek na proleće uzeti jedan sebi, ali ono što ga baš onako izdvaja u odnosu, najveća razlika bi svako istakao udobnost, sigurnost u vožnji, mislim da je puno povozniji u odnosu na svog prethodnika, kočenje je još mekše, lepše, nemate onaj osjećaj da vas skuter prebacuje preko volana, nego imate osjećaj kao da tonete kada naglo kočite, što onako izaziva jednu sigurnost kod vozača. Što se tiče otvorenog puta, tu pretpostavljamo da se ponaša donekle slično, osim toga što mu je aerodinamika, odnosno zaštita od vetra dodatno poboljšana. Malo širom maskom i širim vetrobranom. Jeste, da, i svakako da znači taj vetrobran koji može da se podiže i ispušta, tako da u zavisnosti od vremenskih prilika, odnosno neprilika, zna dosta da pomogne. Vi ste skuteraš, znate da kada je vizir visoko, čak može da pomogne i kod kiše. Mislim da je skuter konačno na nivou konkurencije u smislu te neke elektronike koje su zamerali kupci starog AK da nema dovoljno, kao kod konkurencije. Ajde da kažemo da ipak to je T-Max. Mislim da ćemo ga lakše tako porediti. Sada je on kompletan, urađeno je tačno sve ono što mu je nedostajalo i mislim da budućnost ovog skutera je zaista, onako da kažemo, može da bude sjajna. Što se tiče nekih sada tehničkih stvari, u kom vremenskom periodu se rade servisi i ako nije tajna, koliko košta jedan mali servis ovog modela? Pa evo ovako, ajde da kažemo da jedan mali servis izađe između 10 i 11.000 dinara. Servis intervali, prvi servis svako radi na 1000 km, svaki sledeći naredni na svakih 5. Znači idemo na 6.000, pa na 11.000 i tako dalje i tako dalje. Ono što AK karakteriše, to je, da kažemo, produženi vek kaiša, što se recimo na redovnim skuterima menja 10, 15, 20.000, ovde se menja tek između 40 i 50.000 km, tako da mislim da je to jedna značajna ušteda kod vozača. Svi vlasnici modela Kymco, hajde da kažem počevši od 120, ma i od 50-ica pa do 550, koji bi želeli da zamene svoj model po sistemu staro za novo. Da li vi to radite i kako bi protekla cela ta procedura? Svakako da radimo, da. Ono što je olakšavajuća okolnost za kupce može da bude ako je skuter i dalje u garanciji, međutim, našim kupcima koji su kupili motocikl kod nas, znači jedini uslov je da skuter nije iz uvoza, moguće da dođu, mi ćemo ga proceniti i u najbržem roku ćemo dati odgovor koliko bi to mi mogli da računamo skuter i da zamene i uzmu sebi novo vozilo. Dakle, ne moraju da budu prvi vlasnici, prvi kupci? Ne moraju. Znači, jedini uslov je da je skuter kupljen u Srbiji. Vi imate ovaj primjerak u vašem salonu. Da li je on dostupan kao test vozilo ili je ovo samo neka premijera koju ćemo mi da imamo za kanal? On je dostupan u našem salonu kao test vozilo. Trenutno imamo slobodnih jedinica na lageru i za isporuku krajnjim kupcima. Trenutno su dostupne samo crna i brown boja. Mislim da će kupci od aprila iduće godine imati mogućnost i svetlo-plavu boju da kupe, tako da možemo reći da je ovo neka ekskluziva što se tiče toga što ćete vi biti prvi koji će testirati AK 550 Premium, a nadam se da će kupci
početi da dolaze češće i imati priliku da testiraju motocikl. Dakle, i ovom prilikom možemo da pozovemo sve zainteresovane ljude u vaš salon ovde u Novom Sadu, jer ga tu jedino imamo kao test vozilo. Inače bih ja krug napravio odavno u Beogradu. Evo, došao sam drugi put za 3 dana ovde kod vas, samo zato što nisam znao da vi imate test vozilo. Dakle, moguće je pozvati vas, zakazati test vožnju i videti ovaj model uživo. Tako je, naravno, slobodno možete pozvati, bitno je dan, dva ranije da nam najavite zbog nekih, ajde da kažemo, naših obaveza, a i da potencijalno ne dođe do, da se sudaraju, da kažemo, dve mušterije, tako da slobodno možete pozvati dan, dva ranije, zakazati test vožnju, mi ćemo izaći uvijek u susret. Šta se to tačno dešava u saradnji sa autokućom Kompresor i da li ljudi iz Beograda mogu da obiđu i pogledaju ovaj model i van Novog Sada? Svakako da mogu, da. To je nešto što godinama su naši kupci puno zamerali Kimku kao brendu, što nisu imali pravog predstavnika u Beogradu i nisu mogli da vide uvek sve modele i sve ono što je dostupno. Sada je to moguće u Motorlandu, koji je, da kažemo, sestrinska firma auto kuće Kompresor. Dostupni su apsolutno svi modeli i sve može da se vidi kod njih, tako da mislim da je bila bi lepa stvar da se ode i poseti. Ne. I kada smo ovde već u vašem salonu, čuo sam da će vaš salon da se proširi, o čemu se tu radi i koje sve vi modele imate osim Kimka. Ajmo malo da promovišemo radnju. Naravno. Pa da, Milano Moto Centar je od 2022. godine osim Kimka ovlašćeni uvoznik i za Kuđaj Motor za Srbiju, Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu. Tako da kupca od februara meseca će dočekati jedan prošireni salon, znači dodat ćemo još nekih 150 kvadrata, da se osjećaju komfortno, da apsolutno svaki model uvijek imamo na lageru i da u svakom momentu vide model koji ih zanima u našem salonu. Odlično. Miloše, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu i hvala ti na ovoj prilici što ćeš ti i što ćete nam vi kao kuća dozvoliti da napravimo jedan prvi utisak i jedan, hajde da kažem, mali krug oko Novog Sada, da približimo iskustvo vožnje jednog ovakvog motora. Hvala ti. Hvala tebi na izdvojenom vremenu. Kao što sam i rekao, ponovo sam u Novom Sadu, opet zbog jedne test vožnje koju ne možemo da uradimo u Beogradu, a nadam se da ćemo moći početkom sledeće godine, odnosno tu negde na proleće.
Model koji se zaista tražio se na kanalu radi upoređivanja sa onim prethodnim modelima. Čuli smo šta je Miloš rekao i još jednom samo da se izvinim, ovo neće biti neki veliki test, bit će prvi utisak, koliko god mogu da steknem jedan doživljaj vožnje za ovih sat i po vremena koliko mogu da budem ovdje u Novom Sadu pre nego što se vratim kući. Nadam se da ćemo imati vremena za jedan lepši, duži, kompletni test negde na proleće kada i vremenski uslovi to budu dozvolili i kada se bude pojavilo test vozilo u Beogradu koje će meni dozvoliti malo više vremena da se pozabavimo ovime. Pokušavam da se setim svih onih detalja vožnje koju sam imao prilike da vam predstavim sa Banetovim AK 550, Bane iz Kovina, koga puno pozdravljam. I da na neki način, ako je to moguće, uporedim vožnju. Sedenje je isto, položaj je isti, jeste udobnije, taj naso za leđa je mnogo komforniji, ali sa druge strane malo je to sve drugačije što se nalazi pred vama. Što je generalno i bio cilj jednog ovakvog premium modela. Tih je, mogu reći da je recimo onako tih dok se vrti tu do nekih 4000 obrtaja. Ja sam mislio da je malo bučniji, ali prede kao da se više ni ne radi od neka 2 cilindra. Znate kada vidite onako neki čoper u gradu pa se čuje onako robuzno kao neki super traktor. Ovaj vetrobran je mnogo drugačiji nego kod prethodnih modela. Unapređen je, veći je, mnogo bolje štiti od vetra. Evo, ja sam sad sakriven iza njega, bukvalno ne osjećam ni promajicu, ništa. Odlična zaštita od vetra. Dobro, kad se malo uspravim, svakako mora malo da bije. Ali mislim da je ovaj vetrobran savršen za duga putovanja, za neke kruzerske putne brzine. I on se secka. Hop, hop, malo. Dakle, gledalo se na to da se zaista priđe tom T-Maxu što se tiče nekih ovako generalno uočljivih stvari. Cijel taj položaj sedenja je fantastičan, dakle, jeste, može da bude i sportski, ma možete da se i navalite, stvarno ovaj podmetar za leđa radi izvrstan posao ukoliko jednostavno želite da opustite ramena leđa i da se pripremite sigurno za neki duži put. A evo vidite i položaj nogu. Položaj nogu je dakle baš dobar. Dakle, ono što se očekuje od ove velike klase, baš kao i kod njegovih konkurenata TL-a i T-Maxa, puno prostora za noge, tako i treba da bude. I daj, Nikola koji mi je ustupio ST, evo malo pre smo se ispričali, kaže ispratit će me tu do autoputa, baš mu hvala. Nismo ni planirali da se nađemo. Lepo je kad se dođe u neki grad i sretneš nekog koga znaš, a pogotovo koji je bio gost kanala, bravo. Inače, što se tiče dalje nekog utiska, on jeste glomazan i jeste veliki, ali trenutno ne mogu da kažem da je mnogo nespretan, svakako da bi mu otvoreniji put malo više dobro došao, ali inače za ovako, za gradsku vožnju, ok, može da posluži. Nije mu to idealna namena, ali ovo je AK 550 Premium.
Nema tu mnogo priče. Inače, evo ovako na podu, što se tiče sedenja, sedenje jeste malo više sportsko. Ne mogu da se oslonim sa oba stopala na ulicu. Možda eventualno ako ode malo napred i onda, ali to generalno i ne treba. Inače, kada stojite u mestu, on kao da sam stoji, kao da nemate vi tu neke potrebe njega nešto da centrirate. Kako ga pustite, on tako stoji, bukvalno zaboden. E pa nije fair. Ono čega se sećam kada sam vozio Banetovog AK, a to je da pri niskim obrtajima on nekako kao da se muči, kao da podrhtava, kao da mu je mučno da vi se krećete tu nekom brzinom od 30, 40, 50 na sat. Međutim, kod ovog modela nemam taj osjećaj, nekako i dalje renda prilično jednostavno, prilično lagano i ne osjećam to neko, ajde da kažem, gušenje pri nekim malim brzinama. Uz dužno poštovanje njegovoj snazi, mislim da su to donekle popravili sa ovim modelom koji i na malim obrtajima radi, ajde da kažem, zdravo, ne guši se. Mislim da nema mnogo potrebe da pričamo o nekim vibracijama, to su 2 cilindra, to mora malo da struji svuda po vašem telu. Međutim, mislim da je to neko strujanje malo blaže ako ga recimo poredimo sa, evo recimo, Simtelom, a sigurno je razlog tome što Simtel ima lanac, AK ima kaiš i to je automatski malo drugačiji osjećaj vožnje što se tiče tog strujanja, odnosno vibracije, hajde da ih nazovemo tako. Kočnicu nisam imao prilike da zgazim i niti da forsiram, mislim da uopšte nije ni vreme, a ni mesto za tako nešto. Smatram da ovaj pametni ABS treba probati na nekom drugom mestu, u nekim drugim uslovima, tako da bih ja to svakako preskočio. Instrument tabla vidljiva je, lepo je vidljiva, super je vidljiva, možda ovaj centralni deo bi mogao biti možda malo svetliji, da se slaže sa ovim satićima, sa ovim pokazateljima brzine i obratomera, ali možda to može da se podešava i na komandama. Molim vas, nemojte mi ponovo uzeti za zlo činjenicu da zaista vas ovom prilikom neću uvesti u neke tehničke detalje, u komande i tako dalje. Opet kažem, za to je potrebno stvarno dosta vremena da se čovjek i upozna i da isproba sve kako bi se to adekvatno prenelo. Ali opet ono što je činjenica, a to je da je tih dugmića i svega zaista mnogo, kao i na T-Maxu, i da je za to potrebno baš jedno onako solidno vreme da se to sve nauči, da se to sve pohvata i tako dalje. Ono što nisam rekao, to su retrovizori. Čini mi se da su ovi retrovizori sjajni, veliki su onako autobuski retrovizori koji zaista pokazuju odličnu količinu svega toga što je pozadi. Nemam reći i mogu da se tako dobro nameste da sam siguran da će vozač sa svakom svojom visinom i položajem sedenja da namesti baš onako kako njemu odgovara. Inače, jako su daleko. Mislim da su čak dalji nego recimo na TL-u ili na T-Maxu. Što opet doprinosi nekoj lepoj preglednosti. Evo recimo kad stojim, ja baš dobro treba da se ispružim napred kako bi ih eventualno korigovao. Inače ovako, jeste onako tvrđije, možda nije tvrđi od T-Maxa, ali opet sve je to sportski, sve je to tako i napravljeno. Sedište je također onako malo tvrđe, ali mislim da to nije ona tvrdoća
nije to ona tvrdoća koja će da vas nažulja. Što se tiče recimo ruku, položaja ruku i leđa. Sad, ovo sedenje me dosta podsjeća na sedenje recimo Sim tela, u kojem su vama ruke pružene skoro pa zaključane u laktu, ima tu mesta, a vaša leđa ne moraju neophodno da budu prava, onako agresivno prava, jednostavno možete malo i da se zavalite. Dakle, mogu da uporedim jednostavno tu udobnost, nazvaću je udobnost i komociju sedenja sa Sim telom. Nešto recimo što baš T-Max kao takav nema, pogotovo zato što je T-Max izričito, ajde da kažem, agresivan i možda malo čak i više sportski od ova dva navedena modela. Ajde recimo ako poredim ono što se nalazi predamnom na T-Maxu i recimo evo ovom jednom AK550. Na T-Maxu sam imao taj osjećaj da je ovaj vetrobran i da je ova cela tabla nekako malo meni bliža. A ovde, ono što ja kažem, imate mesta pred sobom. Jednostavno da vidite svetu onako i malo dalje. Dakle, stvarno onako lepa daljina i pregledno je. I želim da se zahvalim auto kući Milano iz Novog Sada, ljudima na njihovom vremenu koju su izdvojili za moju posetu i što su mi dozvolili da bar donekle zagrebem jedan mali deo površine ovog izuzetno kvalitetnog i uzbudljivog modela. Ukoliko se do sada niste učlanili u udruženje na 2 točka, možete to uraditi u svakom trenutku. Do našeg nekog narednog susreta ja vas puno pozdravljam i vidimo se. Ćao, ćao!